Doktorka, mi se sada nalazimo u savetovalištu gde se obavlja i redovna vakcinacija, odnosno imunizacija predškolske dece. Dosta smo u poslednje vreme, posebno u doba COVID-a, govorili o vakcinaciji koja je negde njihov obuhvat vakcinacijom bio izuzetno mali i roditelji su imali neke strahove, a znamo i razne priče po medijima kada su vakcine u pitanju. Imali smo epidemiju malih boginja, evo sada imamo epidemiju velikog kašlja, sve su to neke zarazne bolesti za koje postoje delotvorne vakcine, ali eto, zbog malog obuhvata javljaju se ovakvi slučajevi. Što se tiče Pirota, recite nam kako teče vakcinacija, da li ste zadovoljni obuhvatom i da li je do sada registrovan veliki kašalj? Pa ovako, da za sada kod nas nije registrovan slučaj velikog kašlja, ali razlog je da iz tehničkih razloga nismo mogli da uzorkujemo i da dokažemo. Inače, deca koje pod sumnjom da je veliki kašalj u pitanju sigurno da dolaze u našu ambulantu. Ali mi postupamo po sistemu kao da je i kod nas registrovan, tako da znači, što se vakcinacije tiče, obuhvat nije zadovoljavajući. Da bi bio zadovoljavajući obuhvat, potrebno je da bude 95% dece vakcinisano određenom vakcinom, što u slučaju velikog kašlja, a još manje u slučaju MMR vakcine nije. Koji su razlozi? Roditelji se ne odazivaju, pre svega kada je u pitanju MMR vakcina, u prvoj godini deca redovno dolaze u odojačkom periodu na sistematske preglede, ujedno se tad vrši imunizacija i do prve godine, posle prvog rođendana, uglavnom je sve slabiji i slabiji odaziv roditelja, zbog toga što na neki način, neki svesno, neki nesvesno, već počinju da izbegavaju pre svega MMR vakcinu, automatski tada se već i previdi i vakcina, pentaksimre vakcina koja se takođe daje u drugoj godini. Tako da praktično imunizacija je obavezan vid zdravstvene zaštite kao i sistematski pregledi i da kažemo zbog toga što roditelji imaju neke dileme što se tiče davanja vakcine u drugoj godini primanja MMR i pentaksim vakcine, često više veruju svojim prijateljima, medijima na neki način i odlažu imunizaciju, rekla bih svesno. Tako da postoje neke zablude tipa da dete treba da prohoda ne sme da primi vakcinu pre nego što počne da hoda, prohodavanje normalno do 20 meseci. Zatim još jedna je zabluda, dok ne progovori dete ne sme da primi MMR vakcinu, što takođe nije tačno, neka deca progovore kasnije i tako nažalost imamo sve veći broj dece gde govor kasni. Tako, to nije razlog za odlaganje imunizacije. Zatim, obavezno da se radi dodatne laboratorijske analize, bris grla i nosa, takođe nije tačno da je to preduslov da bi se davala vakcina. Tako da postoji puno nedoumice što se toga tiče od strane roditelja, ali treba poći od toga da svako dete je priča za sebe, pa svako dete je različito, pa da pođemo od toga da su i majke to znaju, svaka trudnoća je bila različita. Znači, svako dete priča za sebe i izabrani lekar poznaje to dete, zna da li ima ili nema zdravstvene probleme i on je najkompetentniji da da roditeljima podatke, obaveštenje da li je dete spremno za imunizaciju ili ne, da li ima neku kontraindikaciju, znači medicinsko opravdanje da ne bi primilo vakcinu. Znači, trebalo bi da više roditelji sa svojim izabranim lekarom razgovaraju na tu temu, neke svoje nedoumice da reše i onda neće biti problema. Uglavnom, većina roditelja nakon razgovora sa svojim lekarom dođe do nekog saznanja i kada shvati da je to u interesu deteta,
oni dovedu dete na imunizaciju, tako da to su neka naša iskustva. A roditelji koji su izričito protiv imunizacije, oni imaju i pravo i uz potpis odbijaju imunizaciju, na taj način oni preuzimaju odgovornost na sebe.